na čemu, uvek smo tu. Poštovani gledalci, idemo kod naše Marte Đorđević koja se javlja sa ulica grada Beograda. Marta, dobar dan. Dobar dan, evo ja se trenutno nalazim na Zemunskom keju gde je u toku festivala hrane koji traje od 2. do 4. juna, tako da ukoliko ste slobodni i želite da provedete vreme na najkvalitetniji mogući način, a naravno i za sve posetioce Beograda, upravo Zemunski kej i festival hrane koji traje sve do nedelje, nadamo se da vreme neće uticati negativno na ovaj festival i da se neće odložiti, s obzirom na to da je krenulo malo i da grmi, ali više o ovome pričamo svakako sa Ljiljanom Vukotić, koja je organizator ovog događaja. Ljiljana, rekla sam da traje od 2. do 4. U koliko časova kreće festival hrane? U 13 časova već krećemo i sve do 23 u noć i u petak i u subotu i u nedelju. Besplatan je ulaz za sve posetioce, a ono što će moći da se proba ovde na licu mesta jesu razni specijaliteti. Trenutno se nalazimo ovde gde je italijanska kuhinja. Pitanje su razne vrste kvalitetnih domaćih pasti. Do njih je pizzerija Bosiljak, prava pizza napolitana. Imaćemo naravno i corn dog, burgere, domaće kobasice, ali i neke azijske specialitete kao što su sushi rito, tradicionalan sushi i razne neke fuzije dumplinga, nudli, za svakog po nešto zapravo, a tu će naravno biti i muzika gradskih DJ-eva koji će svojim miksevima upotpuniti atmosferu na keju, ovaj divan pogled koji čini zapravo atmosferu ovde u Zemunu. Jeste, a kao što si sama napomenula, mi se nalazimo kod štanda italijanske kuhinje i tu je naš Miloš koji upravo pravi jednu od pasti. Miloš, odakle vi dolazite? Mi dolazimo iz Beograda, imamo lokalnu uglu Kondine Majke Evrosime, pravimo pice, paste. Trenutno pravimo bešamel sos koji će biti spreman za paste danas. Koliko vremenski treba da se spremi kvalitetno? Pa jedno 20 minuta. Sigurno. Dobro, znači bit će spremno to sve do 13 časova kada kreće? Sve je spremno, u 13 krećemo da radimo u veliku. Nadam se da vam vreme neće poremetiti. Nadamo se svi. Hvala Miloše puno, hvala Ljiljana puno. Eto, poštovani gledalci, ukoliko ste ljubitelji hrane, a svakako to jeste svi, mi smo Srbi poznati po tome što smo veliki gurmani, uputite se upravo na Zemunski kej i uživajte u ovim ukusima, a i naravno i u pogledu i u kvalitetno provedenom vremenu. Toliko od mene, studio.